Da li je smrtna kazna jedina prava kazna za najteže zločine poput masovnog ubistva u Mladenovcu? Nakon tog zločina koji je šokirao Srbiju, predsjednik Srbije predložio je da se smrtna kazna opet uvede u naš pravni sistem, ali ga je, kako je rekao premijerka Brnabić, odbila jer bismo onda uz Belorusiju bili jedina zemlja u Evropi koja i dalje izvodi osuđenike na gubilište. Stavlja li to tačku na ovu polemiku ili bi smrtna kazna zastrašila one koji su spremni na užasna ubistva, a sad ne moraju da se plaše da bi zbog toga i sami izgubili svoj život? O tome razgovaramo sa pravnikom i aktivistom za ljudska prava Milanom Antonijevićem i sa advokatom Jakšom Pekovićem. Dobro jutro, dobrodošli, hvala što ste ovde. Pitamo i vas, gledaoci, treba li opet uvesti smrtnu kaznu? Vidite na ekranu opcije za glasanje, da i ne, šaljite nas svakako na jutro@prva.rs vaše mišljenje i pitanje u vezi sa ovom temom. Deo javnosti, i to veliki deo javnosti, kaže na ovako strašan zločin ne može se odgovoriti drugačije nego smrtnom kaznom. Šta vi kažete? Nije to, nažalost, mislim, nekako, možda je svima nama prva opcija ono što, o čemu razmišljamo, ta neka osveta i da kada izgubite nekog bližnjeg, naročito ako poznajete, imate taj poriv i potpuno razumem, ali zaista ne možemo uzeti bilo kome oduzeti život, ni sudije, čak i u takvom postupku. Mislim da imate jaka istraživanja koje govore o tome da smrtna kazna ne odvraća u stvari učinioca od izvršenja tog krivičnog dela. Oni žele javnost, vidljivost, to nažalost dobijaju, naročito u ovako teškim situacijama, i sve te odluke o nekoj kaznenoj politici i drugim stvarima treba donositi hladne glave. Naravno da svi sada, znači, i nakon onoga što se desilo u mojoj osnovnoj školi koju sam išao pre 40 godina sam krenuo tamo, i mislim, prvi je taj poriv da želite nekako da se pravda zadovolji. Pravda jeste ukoliko neko bude osuđen u jednom brzom i kvalitetnom postupku sa svim izvedenim dokazima, i mislim da je to ono o čemu vredi govoriti. Ali ima li taj neko koji je ubio toliko ljudi, ne mislim sad na dečaka, više se osvrćem na ovo što se desilo u Mladenovcu, ima li pravo da nakon pravedno izrečene kazne on bude na slobodi, eto, neka bude i posle 40 godina, da ikada više bude na slobodi? Znate što, mi smo, ulazili smo u zatvore, razgovarali smo sa osuđenicima. Vi kada imate jedan kvalitetan proces unutar samog zatvora, vi zaista sa svakim pojedincem možete raditi na tome da ni ne pokuša da izvrši krivično delo. Tako da zatvore tu, ne da nekoga skloni sa ulice, već da pokuša da uđe u razloge, u psihu, da to pre nekako na drugačiji način uredi, da kada neko izađe ne ponovi krivično delo. I to je, nije, kaznena politika nije ona koja odvraća nekoga od izvršenja krivičnog dela, već zaista osuda i ono šta se dešava unutar zatvora. Znači, koliko vi imate kapaciteta, mogućnosti da radite sa svakim pojedincem, znači sa svakim pojedincem vredi raditi, znači kakvo god krivično delo da je izvršio. I tu nekako treba staviti granicu. S druge strane, Srbija je članica Saveta Evrope i unutar toga imate jasne obaveze da nemate ovaj smrtnu kaznu koja se izvršava. I kada pogledate našu istoriju, Jugoslavija je ranije imala smrtnu kaznu, ona je izricana, međutim nije ni izvršavana. Te stoga, to su neke stvari koje, ovaj posljednji put je, čini mi se, 92. razgovarali smo malo pre. Tako da to su sve neke stvari. Teška je odluka. Mislim da je, i verujem da će i našim gledalcima biti teško da glasaju danas. Jeste, glasaće, vidjet ćemo posle i šta su rekli i građani svakako. Znate ljude, Beograd je mali, znate nekoga kom je neko stradao ili ko je bio u tom razredu ili ko je bio u Mladenovcu, ali ne treba na takav način donositi odluke, već zaista donositi u skladu i sa pravom i sa nekim drugim stvarima koje su ipak mnogo više vrednostne. Gospodine Pekoviću, da li bi smrtna kazna bilo neki vid osvete ili pravična kazna, što je rekao i gospodin Antonijević, u ovom momentu svi ljudi tako možda razmišljaju, ili bar većina? Ja moram da se složim sa kolegom. Njegova argumentacija je apsolutno ispravna. Smrtna kazna, mislim da je tema koja je već iza nas. Ono što je negde prirodno, da kada se desi, nažalost, kada se desi ovakvi zločini, da postoji reakcija javnosti. Mogu iskreno da razumem i reakciju predsjednika, bez obzira što obavlja, da kažemo, jednu najvažnijih funkcija u državi, ali prosto je razumljiva sama reakcija. Pitate da li bi to bila osveta. Imalo bi, i ljudi i žele, kad se osjećaju bespomoćni, ljudi žele jedan vid osvete.
Međutim, država propisivanjem kazni propisuje i samu svrhu kazni. Jedna od svrha kazne nije osveta, iako je nešto to malo izmenjeno 2019. godine, ali kazna ne treba bude osveta. Ona treba da utiče na to lice da ne čini krivično delo i na neka druga lica da ne čine krivično delo. Poenta samog izricanja kazne, među ostalo, da se to lice popravi tokom izdržavanja te kazne i naš sistem veruje i uopšte sistemi Evrope, pravni sistemi Evrope veruju da je to moguće. Koliko je to čest slučaj? Pa, kao što je kolega rekao, to najviše zavisi od samog izvršenja te kazne. Od uslova koje to lice ima u zatvoru, koliko se radi sa tim licem, smatram da jeste moguće. A da li je to pravo? Da li je to pravda? Da li je to pravda za žrtve? Daleko od toga da ja sad zagovaram smrtnu kaznu, ali eto da odgovorimo svim onim ljudima koji svašta pišu na društvenim mrežama i koji se stvarno pitaju da li je to smisao prava i pravde? To jeste svakako pravo, a kada smo na terenu pitanja pravde, država i postavlja, upravo postavljajući neke granice, postavlja granicu između tog nekog ličnog osjećaja za pravdu, jer ne bi bilo baš dobro da mi svi sudimo po našem osjećaju šta je pravedno, a šta nije u različitim situacijama. Nažalost, i neki od tih zločinaca u svojim glavama smatraju da je to što su oni učinili, da je to pravedan čin. Upravo zbog toga i postoje granice države koje se postavljaju i u vidu samih kazni. Samo bih prosto, ako dozvolite kratko, kad god se desi neki veliki zločin, kako ovdje, tako i sve to, očekuje se reakcije države. I normalno je da državni organi žele i sami neku reakciju. Međutim, promjena kaznene politike, promjena kazni nije dobra da se vrši na taj način. Nije možda bilo dobro ni uvođenje doživotne kazne u tom momentu. Da biste promijenili jednu, da kažemo tako, kapitalnu kaznu, morali biste da imate iskustva da ona prethodna nije pokazala neke rezultate. Mi nemamo i dalje, koliko mi je poznato, nijedno lice koje je osuđeno 40 godina da je odslužilo celokupnu kaznu, pa da smo uvideli kroz sistem kažnjavanja da to nije dalo rezultata. Mi smo uveli doživotnu kaznu smatrajući da je to nešto što je daleko teže od kazne 40 godina bez same analize posljedica kazne 40 godina. Pa i ove neke druge mere... Koje bi bile posljedice? Posljedica, smatram prosto na rezultate samog izdržavanja kazne 40 godina. I da biste uveli doživotnu kaznu, jedan od zahteva je i bio da mora da postoji mogućnost uslovnog otpusta, pa tako da i ovi koji su osuđeni ili koji će biti osuđeni na doživotne kazne posle 27 godina imaju pravo da traže uslovni otpust. Upravo kroz mogućnost uslovnog otpusta mi negde i proveravamo da li je ostvarena svrha kazne. Milane, doživotna kazna pravda za žrtve i njihove porodice? Pa, iz pozicije žrtve zaista ne postoji ni jedna stvar koja bi mogla na određeni način dati bilo kakvu pozitivnu poruku onima koji su porodice žrtava. Znači, vi kada izgubite nekoga, zaista teško je bilo šta obraditi, tako da ne bih se stavljao zaista u poziciju bilo koga koja je nekoga izgubio. U ovom trenutku to su tragedije sa kojima svi saosećamo i zaista društvo treba na svaki mogući način da pomogne upravo žrtvama. I mislim da se mi nekako od počinioca... Ali kako pomažemo žrtvama ako počinioca rehabilitujemo i pustimo na slobodu? Razgovarao sam sa mnogima koji su izgubili nekoga u porodici. To nije prvi poriv. Znači, vi zaista imate potpuno drugačije neko shvatanje toga šta je pravda i šta je u tom trenutku, šta će na najbolji način vaš život koji je u toj meri narušen kada izgubite nekoga, šta će ga vratiti u neke koliko toliko kvalitetne okvire. Znači, to sigurno nije niti oduzimanje nekom drugom života. Vi znate šta je kada izgubite nekoga, znate šta je to kada neko odluči da oduzme život vašem detetu. I veoma često nije osveta, nije taj poriv koji imaju roditelji. Znači, naročito nakon kada vidite kakvi su odgovori društva, koliko ima saosećanja i na ulicama danas. Mislim da je to najznačajnije što mi moramo da se okrenemo od tih počinioca. Znači, oni su neki ljudi koji imaju devijantna ponašanja, znači ili neko oboljenje koje su dovela do toga. Oni moraju da zasluže tu kaznu koja je, i kada govorimo o kazni 40 godina zatvora, ona je također negde bliska doživotnoj kazni zatvora kada gledate koji je to broj godina i koliko... I moramo na drugačiji način sve to gledati. Znači, okrenuti se ka žrtvama, vidjeti kako, na koji način da se pomogne, da ne dođe, da se prevencija
nekako poveća, da se prepoznaju neka stanja koje mogu dovesti do ovakvih zločina. Mislim da je to mnogo značajnije za društvo nego u ovom trenutku da zagovaramo bilo šta što nalikuje osveti. Ta osveta može ići i dalje, mislim, onda kada neko ne izgovara istinu, onda imate društvo kojima se takođe kažnjavaju, ne znam, sečanjem jezika i tako dalje. Znači, to su sve stvari koje smo kao društvo napustili, znači jer se radila su istraživanja koji su efekti i način na koji kaznena politika utiče da odvrati bilo koga. Znači, od ovih najtežih krivičnih dela bilo koja kaznena politika, nažalost, nema nekog većeg efekta. Hajde da vidimo šta su i građani rekli na ovu temu i na pitanje da li treba opet uvesti smrtnu kaznu. Šta mislite o tome, da li bi trebalo da se uvede smrtna kazna? Da, obavezno. Smrtna kazna, bez toga nema ništa. Inače, sve je to ovaj bređabe i ovo. Ne, naravno, protiv toga sam, ali da se pooštre mere svakako, da. Pa, opet zavisi od slučaja do slučaja, ali naravno, ako je više žrtava u pitanju, da. Naravno. Ne, znate zašto? Kad je taj toliko kriv, njega spasavaš kad ga ubiješ. Doživotna robija. Da, evo, čuli smo šta kažu građani, podeljena mišljenja. Postoje, evo, i na mailove stiže poruke, neki su za, neki protiv. A inače, jedno istraživanje pokazuje da je čak 70% građana Srbije za smrtnu kaznu. To, kao što ste i obojice rekli, ne iznenađuje, naročito u ovakvim trenucima. A kažite nam sada što se same procedure tiče, čak i da se možda i donese neka odluka, to jest razmišlja o donošenju odluke da se uvede smrtna kazna, da li bi to moglo da se implementira u naš sistem, pravosudni sistem? Smatram da bi to bilo jako teško. Morali biste promeniti od samog Ustava koji predviđa da je život nepovrediv, pa onda svih ostalih kako odredbi samog krivičnog zakonika, načina izvršenja kazne, tako dalje, tako dalje. To bi naravno povuklo i neke međunarodne posljedice. Mi smo članica Saveta Evrope, ne postoji nijedna zemlja koja je članica Saveta Evrope, a da ima smrtnu kaznu. Tako da smatram da, zato sam ih rekao, mislim da je priča o smrtnoj kazni završena. Da, ali moram samo, izvinite, da vas prekinem. Da, članice Saveta Evrope nemaju smrtnu kaznu, ali evo, Amerika, Japan, Južna Koreja, one imaju, odnosno nisu je ukinula. Ne možemo reći da su to neke društvene... Mi smo članice Saveta Evrope, te stoga, šta da radimo, u tom smo društvu, moramo poštujemo pravila koja su najviša i najveći standardi zaštite ljudskih prava. Amerika to radi iz svojih nekih razloga, nažalost, vi znate koji je broj oružje i kako se u Americi postupa sa time. To nije uzor, znači, bez obzira šta god da se dešava u Americi, ne mora, naročito u ovim trenucima, bude uzor, već nam to treba biti Evropska unija, Savet Evrope, koji je te standarde izgradio upravo na osnovu jako mnogo istraživanja i mnogo rada i pokazatelja kako se izlazi na kraj i upravo sa ovakvim krivičnim delima. U Evropi ono što se nama desilo je veoma retko, a ono što se dešava u Americi koji ima takve zakone je veoma često. Tako da mislim da i to našim gledalcima može biti dovoljan pokazatelj. Prekinula sam vas oko procedure. Smatram da s te strane stavljena tačka na samo vraćanje smrtne kazne. Ukidanje smrtne kazne, iako je možda ovdje delovalo da se desilo relativno brzo i lako, početkom 2000. godina, to nije slučaj. Prosto i tada su vršene analize u tadašnjoj bivšoj Saveznoj Republici Jugoslaviji, Republici Srbiji, Republici Crnoj Gori i naravno kroz prizmu istraživanja Evrope prosto utvrđeno je da to nije rješenje ovakvih problema. Smrtna kazna, evo kolega je sad spomenuo događaj u Americi, upravo zemlje u kojima postoje smrtne kazne nisu zemlje koje nemaju, nažalost, ovakve zločine. Ni neke druge isto jako teške zločine. Sama kazna ne odvraća učinioca izvršenja krivičnog dela. Da, to je ono što ste vi malo čas rekli. Mi smo čuli neke najave vezano za podizanje kazni za neovlašćeno držanje, stavljanje u promet i proizvodnju oružja. Mi imamo već sada među najvišim kaznama u Evropi za to krivično delo, gotovo sigurno najviše kazne u regionu. I dalje imate dosta i nelegalnog oružja. Evo možemo napraviti neko istraživanje unutar beogradske policije koliko imaju na dnevnom nivou nekih zaplena oružja, pa ponovo ljudi čine i to krivično delo. Prosto nije kazna ta koja odvraća samog učinioca da li će izvršiti neko krivično delo ili ne. Posebno ne ova najteža krivična dela. Činjenica da li je, koliko je izvesnost u tome da bude kažnjen, koliko brzo bude kažnjen,
to je ono što može da utiče. A ovo što je gospodin, poslednji gospodin u anketi rekao, najveća kazna mu je to što će živeti sa tim iza rešetaka. Šta mislite o tome? Mislim da jeste, i to takođe zavisi od toga kako se u zatvoru zaista i postupa i koliko se razgovara o takvim stvarima. Mislim da je to okruženje u kome vi morate nekoga prevaspitati, ne kod ovih najtežih krivičnih dela, znači i tu treba uložiti energiju, ali pričam i o drugim krivičnim delima, gde stvarno visina kazne nije nešto što vam garantuje. Znači imate ljude koji budu osuđene po 20 godina i za najteže silovanje i za neke druge stvari, počine isto to nakon nekoliko dana. Znači sistem je tu zakazao i mislim da o tome treba da vodimo računa. I mi ovde govorimo o tome da nasilje treba da izađe iz našeg društva, a oduzimanje nekome života, to je takođe nasilje. Kao i ono sve što se dešava i u školama i na drugim nekim nivoima, o tome treba razgovarati, nasilje u porodici. To su sve stvari kojima naše društvo treba se bavi na jedan odgovoran način. A pomenuli ste i oružje, to da li imate, ukoliko imate želju da izvršite krivično delo, nabavit ćete oružje, bez obzira koja je količina oružja u legalnim tokovima i da su sva registrovana i tako dalje, uvek se, nažalost, nađe put do toga i time treba, znači, policija i svi mi da se bavimo i da ovde apelujemo. A što se tiče spuštanja krivične odgovornosti sa 14 na 12 godina kada su maloletna lica u pitanju, da li je to moguće sprovesti i da li bi to bilo možda rešenje? Ponovo, ne bi bilo rešenje. Duboko sam uveren da ne bi bilo rešenje. Drugo, mi govorimo o tome upravo sad zato što se to desilo. Sljedeće bi bilo pitanje zašto 12, ne 10 ili 11 ili 9. Prosto sama donja granica krivične odgovornosti je ponovo plod posebnih analiza. Nije pitanje da li neko fizički stekao neku zrelost. Ovde je upravo pitanje njegovog nekog mentalnog razvoja i to su ponovo stručnjaci analizirali kad je u tom pogledu sami, kako se zove, minimalni godina kaznene odgovornosti. Često se sada navode primjeri okolnih zemalja koji imaju 12 godina, 10. To je isto jedno paušalno navođenje tog minimalnog uzrasta za krivičnu odgovornost bez analize šta ona podrazumeva u tim zemljama i koji vid sankcija može da se izrekne. Nažalost, na početku sam rekao da nije dobro. Po mom mišljenju, stiče se jedan utisak u javnosti da su naši propisi blagi, da su i naše kazne blage, da je sam zakon o oružju bio previše blag. Naprotiv, ništa od toga mislim da nije tačno i da u ovom momentu ne treba vršiti takve neke promene iz razloga što treba analizirati konkretnu situaciju i u budućnosti doneti neke zaključke. To je nešto što može da donese neki boljitak. Sada bilo koja mera, da li ćete da spustite 10 godina, ona se ponovo neće primeniti na lice iz prvog zločina. Da spustite na 19 godina umesto sa 21, ponovo se neće primeniti na ovo lice iz drugog zločina. Ne može retroaktivno. Hajde da vidimo šta su i gledalci rekli, kako su glasali na to, trebali opet uvesti smrtnu kaznu za najteže zločine, 98%. Ali to je ta prva reakcija, verovatno, dok ljudi ne procesuiraju sve. Ja se nadam da par meseci ćemo moći da sedim u studiju. Dobro, pričat ćemo opet kroz neko vreme o tome. Hvala vam mnogo, gospodo, što ste danas bili naši gosti.